Hvala Nikoli za divnu najavu, ovako sad je baš jedna zahvalna pozicija motivisati ljude. Ovako, ovo je moja prva TEDx konferencija i verujem da i većini vas takođe, pa bih hteo ovako na početku čisto da vam se predstavim. Moje ime je Dušan, imam 26 godina, dolazim iz Beograda i po formalnom obrazovanju sam doktor stomatologije. Takođe sam vlasnik jednog centra za edukaciju i radim kao trener za sreću. Ili što bi se popularno reklo kao happiness coach. Većinu svog slobodnog vremena provodim odgovarajući na pitanja koliko si visok, da li si stvarno toliko visok, kako je vreme tamo gore, da li se baviš košarkom, ne, ja sam reprezentativac, inače u mini golfu, i da li sreća stvarno može da se istrenira. Pored svega toga imam divnu porodicu, imam mlađeg brata, imam devojku, imam potpuno blesavog psa, imam gomilu ideja i jako mnogo volim da čitam. A vi ćete za nekih par sati otići svojim kućama. Otići ćete svojim partnerima, porodicama, prijateljima i pitaće vas i kako je bilo? Kaki su bili govornici? Ko ti se najviše svidio? I kako ćete me u tom trenutku opisati? Osim što ćete reći onaj visoki lik. Koliko ste me vi zapravo dobro upoznali na osnovu ovoga što sam vam ja rekao o sebi? Ovako kako sam se ja predstavljao, tako se predstavljaju ljudi generalno. To su ona klasična leksikon pitanja. Ili pitanja koja popunjavate kada se prijavljujete na neki sajt za upoznavanje. Nije da sam se ikad tamo prijavljivao, nego čuo sam. Ok. Ali zašto se ljudi stalno tako predstavljaju? Zašto nekoga kada pitate ko si, on ti kaže sve ove stvari koje sam ja vama rekao? E to se dešava zbog toga što smo kao deca programirani da svoj identitet, da to ko smo mi, povezujemo sa nekim eksternim stvarima. Dete kada je malo i kada uradi neku dobru stvar, roditelj kaže, bravo, kako si ti dobar. Kada uradi nešto loše, kada razbije čašu, ofarba psa temperama, sruši ćošak od kuće, kažu, sram te bilo, bezobrazan si. Znači, dete je bezobrazno. Retko se čuje, to što si uradio nije dobro. Ili to što si uradio je super, nego ti si loš ili ti si dobar. Znači ja, to ko sam ja, zavisi od toga šta ću ja da uradim. To je toliko besmisleno, kao kada biste krivili loptu što nije ušla u gol. Šut može biti precizan i neprecizan. Šut može biti dobar ili loš, lopta je lopta. I kada se u detinjstvu tako postave stvari, kada se iz detinjstva već programiramo da naš identitet, da to ko smo mi, zavisi od nekih eksternih stvari, to se kasnije samo prenosi kroz život. I onda dođete do toga, pa čujete, ako hoćeš da budeš uspešan, završi fakultet. Jer jel te ne možeš biti uspešan ako ne završiš fakultet. Ili ako ne završiš školu, ljudi će ti se smejati. Smatrat će te za neozbiljnog. Smatrat će te za manje vrednog. Ili devojkama što pune glavu, ako budeš gojazna, bit ćeš neprivlačna. Znači, kada god imamo to, ako x, onda y, to je nekakva razmena, to je nekakva trgovina, ili bez uvijanja, to je ucena. Ali zašto pristajemo na ucene? Zašto jednostavno ne kažemo, baš me briga, neću da završim fakultet i neću da idem u školu i hoću da budem bezobrazan i neću da se oženim i neću da se udam i hoću da imam viša kilograma i baš me briga. Zato što se iza te ucene krije nešto mnogo jače i nešto mnogo važnije i značajnije od toga da li smo završili fakultet, koji fakultet, nešto mnogo važnije od toga da li smo dobri ili loši, nešto mnogo važnije od toga da li imamo višak ili manja kilograma. A to je prihvaćenost i osjećaj vrednosti. Jedna od osnovnih potreba svih živih bića je da budu prihvaćeni, da budu deo nečeg većeg, da budu deo nekog većeg sistema i da u tom sistemu budu vrednovani kao individue. Ljudi su milionima godina živjeli u plemenima. I kada je pleme celo, kada je kompaktno onako, onda ti ljudi unutar plemena štite jedni druge. Kada je pleme kompaktno, kada ljudi štite jedni druge, to pleme predstavlja gotovo nepremostiv izazov za neke divlje zveri. Šansa za preživljavanjem se povećava. A ako je neko izopšten iz plemena, ako nije prihvaćen, ako ide sam, on postaje laka meta za grabljivice. Zato smo evolucijski milionima godina programirani da biti prihvaćen znači razliku između života i smrti. Ali ako već nije ovako, znači ako to ko sam ja, ako ja nisam moje ime,
ako ja nisam moja profesija, ako ja nisam moj bračni status, kako pravilno odgovoriti na pitanja ko si ti? Neblet je rekao, mi smo zbir naših iskustava. A kako stičemo iskustva? Tako što nešto radimo, je li tako? E sad, kako postoji bezgraničan broj stvari koje možemo da radimo, mi zapravo moramo da se odlučimo za jednu. Moramo da izaberemo jednu stvar koju ćemo u ovom trenutku raditi. Suštinski, ceo život mi nešto biramo. Dakle, može se reći da smo mi zbir naših izbora. Naših izbora. Ne izbora naših roditelja, ne izbora naše dece, ne izbora našeg društva, ne izbora vlade države u kojoj živimo, već naših ličnih izbora. I razumem da se sada u glavama nekih od vas vrti, čekaj, pa nije baš tako. Ne možeš ti baš sve da biraš. Evo, ja ne možeš da izabereš zemlju u kojoj ćeš se roditi. Ne možeš da izabereš svoje roditelje. Okej. Ne možeš da izabereš svoje roditelje, ali možeš da izabereš svoj odnos sa njima. Ne možeš da izabereš zemlju u kojoj ćeš se roditi, ali možeš da izabereš zemlju u kojoj ćeš živeti. Ono što često čujem je ne mogu. Ali ja ne mogu da napustim roditelje, ne mogu da napustim porodično imanje, ne mogu da ne nastavim porodični biznis, ne mogu da napustim partnera, ne mogu da raskinem veritbu, ne mogu, ne mogu, ne mogu, ne mogu. Ne mogu, ne postoji. Ne mogu smo pokupili od kad smo bili klinci i nikada ga se nismo više otarasili. Ne mogu u odraslom dobu se deli na dve varijante. Jedna je ne znam kako to da uradim, a druga je ne želim to da uradim. Znači, ili ne znaš kako to da uradiš, ili ne želiš to da uradiš. Sve možeš. Ako ne znaš kako to da uradiš, šta treba onda da se desi? Pa treba da naučiš kako. Ako već postoji neki način, nađi nekoga da ti pokaže kako. Ako ne postoji način, izmisli način. A ako ne želiš, šta onda? E pa ako ne želiš, onda kaži da ne želiš. Kaži ja to neću. Ja to ne smem. I to je dobro i to je super. Jer si onda ti i dalje glavni. Onda si ti i dalje u sedlu. Ti si komandant. I tvoja trenutna situacija nije proizvod nekih okolnosti. Nego je tvoja trenutna situacija proizvod tvog izbora da ti tako bude. Svakome je onoliko dobro koliko želi da mu bude dobro. Ali koliko stvarno želi da mu bude dobro, jer ljudi ovdje non stop pričaju kako žele da im bude bolje, ali kada se dođe do nekih konkretnih stvari, do konkretnih dela, tu već kreće da škripi. Nekada to želim da mi bude bolje znači povrediti bližnje. Nekada to želim da mi bude bolje znači promeniti grad, promeniti državu, promeniti kontinent. Nekada to želim da mi bude bolje podrazumeva dati otkaz na ovom poslu i započeti nešto svoje. Ali ti to sve možeš, samo je pitanje da li želiš. Ti si glavni. Znaš šta nam se još mota po glavi sada? Strah. Ali čovječe, bre, kako na ovu krizu da dam otkaz i da krenem da radim nešto svoje, kako da se bavim slikarstvom, kako da kažem roditeljima da želim da budem plesač, kako da ostavim partnera sa kojim sam toliko godina, ko zna da li ću uspjeti da nađem nekog boljeg. Kako da bacim fakultet od 6 godina u vodu i da radim kao trener za sreću. Ej, ne moraš. Niko te ne tera. Sve ok. Ali budi iskren i kaži sebi da je to tvoj izbor. Da ti imaš izbor da uradiš ovako ili onako. I da biraš da ne uradiš ništa po tom pitanju. Znam šta nam se još mota po glavi. Ok, čak i da u nekom ludilu pristanem i da krenem u to što želim. Ja nema šanse to da uspem. Mnogo je već vremena prošlo, davno sam ja imao taj talenat, nisam radio na njemu, ne bih ja to sigurno izveo do kraja. Znači, prva stvar je da shvatiš šta je to što ti tačno želiš. I onda ti ostaje samo da vežbaš i probaš i probaš i probaš do besvesti dok ne uspeš da uradiš to što želiš. Thomas Edison je rekao, nisam doživeo neuspeh, samo sam našao 10.000 načina na koji sijalica ne radi, dok nisam našao jedan na koji radi. Tako što sam ukrao Tesla ideju. Legitimno, skroz. Tokom svoje karijere imao sam prilike da radim sa više stotina ljudi. Između ostalih, radio sam sa devojkom, odnosno sa ženom, koja punih 7 godina nije uspjela da otvori svoju firmu. Znači, ne da je otvorila firmu pa da je trebala da je podigne na viši nivo, nego samo da je otvori.
Radio sam sa devojkom koja je bila top student u svojoj generaciji, sjajan prosek. Davala sve ispite u roku do posljednjeg ispita. I posljednji ispit nije mogla da položi celih 5 godina. Radio sam sa čovjekom koji na izgled ima sve. Sa jedne strane ima novac, dobar posao, materijalno je situiran, ima dobar ugled u društvu. Sa druge strane ima porodicu, suprugu, dvoje divne dece, ispunjen porodični život. Dođe kod mene i kaže mi, ej, kada je sve okej, meni nije okej. Kao da imam neku potrebu da napravim problem kada je sve okej. Radio sam sa momkom, mladim, pametnim, perspektivnim, vrednim, koji je upisao stomatološki fakultet igrom slučaja i prve 2 godine nije uspio da da niti jedan ispit. Jedan jedini ispit. I šta je zajedničko za sve te ljude? Šta mislite, šta su mi ti ljudi odgovorili na pitanje kada sam ih pitao, a ko si ti? Nakon par leksikonskih odgovora, usledila je pauza, sleganje ramenima i ja više ne znam ko sam. Ali znam da ovo nisam ja. Znam da ovako više ne želim. I onda smo krenuli korak po korak da radimo na tome ko su oni zapravo. Suština cele priče je da svi mi imamo mnogo nekih životnih uloga. Svi mi imamo mnogo identiteta. Mi smo i nečija deca, mi smo braća, sestre, prijatelji, rođaci, supružnici, očevi i majke, prijatelji, vežbači, plesači, zabavljači, večiti đaci željni usavršavanja, ljudi koji žele vreme za sebe. Znači, kao da imamo jedan mali tim ljudi unutar sebe. Svi smo mi pomalo šizofreni. S tom specifičnosti što je jedna uloga dominantna. U svakom trenutku postojanja jedna naša uloga igra, ima najveći udeo. I tako sam kroz razgovor sa ženom koja 7 godina nije uspjela da pokrene svoj posao došao do toga da je ona prvenstveno majka. Da bi pokretanje posla značilo manje vremena sa svojom decom. Kada je to razumela, shvatila je da ne želi da pokrene svoj posao, da je trenutni posao super i da je baš drago što može toliko vremena da provodi sa svojom decom. Devojka koja 5 godina nije mogla da položi posljednji ispit, shvatila je da je ona prvenstveno ponosni profesionalac. Da bi završetak fakulteta, da bi diplomiranje za nju značilo nezaposlenost, biro i to da ona mora nekoga da moli za vezu da je zaposli. Što uzimajući u obzir, kad uzmete u obzir njene kvalitete, to je za nju poražavajuće. Kada je to razumela, shvatila je da želi da sama sebi nađe posao, da bude sama svoj gazda. Nedelju dana nakon toga je diplomirala. Čovjek koji na izgled ima sve, a pravi probleme kada ih nema, shvatio je da je prvenstveno kaskader. Da život koji je ravna linija njemu predstavlja omču oko vrata, da ga to guši, da to ne može i pravio je probleme čisto da bi se nešto dešavalo, samo da bi imao šta da reši. Kada je to razumeo, krenuo je da se bavi investicijama i berzom. Taj problem se nikada više nije ponovio. Momak sa stomatologije je shvatio da je prvenstveno fotograf. Da voli da fotka, da voli da putuje, da voli slobodu, da ne voli da bude situiran u jednom mestu. Kada je to razumeo, napustio je fakultet i krenuo je na put do Indokine autostopom. 12.500 km je prešao autostopom. Na tom putu spazila ga je Nacionalna geografija i krenuo je sada da fotka i da piše za njih. I šta mislite, kako se sada nivo sreće tih ljudi promenio? Šta mislite, kako oni sada odgovaraju na pitanje, a ko si ti? Zapitajte se koji su sve izbori bili plod isključivo vaše želje, a na koje vaše izbore je uticala okolina. Zapitajte se koliko ste vi stvarno individue sami za sebe, a koliko ste zbir ili prosek ljudi u vašoj okolini. Zapitajte se šta biste to radili da je na svijetu apsolutno sve moguće. Da imate duha iz čarobne lampe i da možete da poželite bilo šta i da će vam se to ostvariti bez šanse da ne uspete. Da novac ne postoji na svijetu kao vrednost. Kako bi izgledao jedan vaš dan? I kako se to razlikuje od života koji sada živite? Zamislite svijet u kojem dete od malih nogu dobija podršku roditelja da bude stolar, da se bavi nekim zanatskim poslom. Zamislite svijet u kom vam posao nije obaveza, u kom ne proklinjete alarm svakoga jutra što vas budi. Zamislite svijet u kom se ne radujete vikendu kao ozebao suncu. E to je svijet u koji ja verujem i to je svijet za koji se borim. A dok prevencija ne krene da daje rezultate, imat ćemo mnogo ljudi koji imaju nisko samopouzdanje, imat ćemo mnogo ljudi koji su depresivni, anksiozni, nezadovoljni i ogorčeni. Ali kao što kaže Lao Tse,
put od 1000 milja počinje jednim korakom. Ja sam napravio prvi, napravit ću ih još i pravit ću korake sve dok budem mogao da stojim na nogama. A sve vas bih pozvao da mi se u tome pridružite, jer ovo nije moja stvar. Ovo je stvar svih nas. Prenesite poruku makar jednoj osobi koja danas sa vama nije u ovoj sali. Pitajte ih ko su oni. Pitajte ih čime bi se bavili da je apsolutno sve moguće. Pitajte ih kako bi izgledao njihov život u idealnom scenariju. Ohrabrite ih da to urade. I budite im podrška ukoliko tu žele. Nemojte im pričati da to nije realno. I podsjetite ih da su oni jedini sami sebi sigurni saputnici do kraja života. Jedino će oni sami sebe morati da trpe dokle god su živi. I ako oni nisu zadovoljni, male su šanse da će ljudi u njihovoj okolini biti zadovoljni. I da vam odgovorim na kraju konačno na pitanje ko sam ja. Ja sam neko ko je također, jel te, završio stomatologiju kao jedan od najboljih studenata generacije i kada sam završio, rekao sam jedno veliko ne životu koji nije bio moj. I rekao sam jedno veliko da ideji u koju verujem i viziji za koju živim. Ja sam neko ko je posvetio svoj život da pomogne drugima da otkrije ko su, da otkriju šta čini njihovu sreću i da im pomognem da tu sreću zaista i dostignu. Ja sam srećan čovjek koji živi svoje snove. A kao u svakom upoznavanju, sada je red na vas. Ko ste vi? Hvala.